Serija. Voda poprska i stavljaju se prirodne boje, dobijene iz biljaka, cveća, drveća, nebitno, tako da su te boje dosta otpornije i stoje do dana današnjeg. Ono što je jako bitno jeste da se obrati pažnja na taj njihov fizički izgled koji ste vi videli na freski Pompe kada smo ulazili u Knosos, to je ta njihova duga povrđava kosa o kojoj smo pričali, i muškarci i žene. Šta je zanimljivo, na svakoj fresci ćete vidjeti da je samo profil, nigde nećete vidjeti spreda, celo lice, pa ih povezujemo ponovo sa Egipćanima, jer su oni tada kada su slikali, naslikavali freske, samo radili profil, te tipične kose oči i evo čemu, ono o čemu smo pričali, kako su se oblačili. Znači nemaju ništa na sebi osim te jedne krpare i tog zaštitnika u slučaju da vetar ne duje. Mi ćemo da idemo od jednog do drugog prozora, ja ću vam tako pričati šta se unutra nalazi. Dolazimo do dela gde je period neolita. Napomenuli smo periodizaciju, jer tako palata. Neolit je period kada su jako skromno i nerazvijeno živjeli. Šta to znači? Počeši od pećina i strogo korišćenje isključivo kamena. Isključivo kamena. Počeli su naravno, jel, da prave poneke rezbarije i ukrasne, što od tada pokazuje koliko su oni bili dobri umetnici sa jako dobrim i slikarstvom i umetnošću i arhitekturom. Kasnije, za vreme neolita, su tek počeli da obrađuju zemlju i počeli su da se bave poljoprivredom, pa su počeli malo da se uzdižu, inače su jako, jako skromno živjeli. Iz tog perioda palata Knosos, pre onog prvog zemljotresa, je imala samo jedan sprat i tek posle toga je počelo da se razvija. Preko puta idemo na prozor gde je i dalje neolit, to je jako kratak period i zatim se nastavlja sve više i više savršavanje bronze. Pogledajte ovde par figurica. Figura 9 i 10 sa desne strane pokazuju tačno ono o čemu smo pričali, da su žene išle razgolićenih grudi i da nikada nisu obraćali pažnju na to. Šta znači razgolićene grudi kod žena u minonskoj civilizaciji? Jeste plodnost. Rekli smo da su imali jako puno problema sa plodnosti i zemlje i žena, tako da su posjećivali sve svoje žrtve boginjama, što ženskim, što muškim, kako bi se ih oni udostojili molitva da bi imali roda i poroda. Iz tog razloga ćete vidjeti na svakoj figurici da je ženska osoba da je razgolićenih grudi. Jedan od pehara, broj 8, se vodi kao pehar koji je koristio sam vladar i kralj Minos, iz razloga zato što polako tek prelazimo na bronzano doba, a on je jedan od trenutno najkvalitetnijih materijala za ovaj prozor, za ovaj period. Preko puta vas ćete videti jako zanimljivu stvar. Ovo su delovi ruku i nogu, odnosno delovi tela ljudi. O čemu se radi? Kada su verovali bilo muško ili žensko božanstvo, verovali su da, to vreme nije postojalo doktora, ako neki deo tela oboli, napravili bi od gline, kamena, iskrcali bilo šta, samo oblik, znači šake, noge, glave, bilo šta ih je bolilo u tom trenutku, pridavali su, podnosili su žrtve životinjama, naravno boginjama, ne bi li im ona uslišila molitve i nekako oni ozdravili. Ovo gore što vidite, eksponat broj 16, jeste eksponat koji pokazuje u stvari samo stubove koji su bili u Knososu, a predstavlja mušku palatu, odnosno kralja Minosa. Zašto? Zato što ima crni tovar na kući, a sva crna boja koja se postojala u palati Knosos pokazivala je da je to muška kuća, odnosno kralja Minosa, koja je bila zatvorena kada smo mi bili sada na Knososu, ali za tu kuću pokazat ću mi na sledećoj, se govore da su između Pasifine kuće i između Minosove kuće bili podzemni tuneli kako bi oni mogli da se viđaju mimo posudi, jel tako, a da se za to i ne zna. Levi deo prozora je jako bitan, pogledajte. Kad pogledate na prvo oko, prvi pogled vam izgleda kao parče kamena ili keramike. Ne, to su u stvari pečati. Pričat ćemo kasnije o pismu kritskom.
Mnogi od njih nisu umeli naravno da pišu ili da se potpišu. Slobodno priđite i vidite. Svaka porodica je imala različit pečat, bilo u vidu prstena, ogrlice, kao sata. Svaki put kad bi trebali da se potpišu, one bi u stvari lupili pečat i znalo bi se ko kojoj porodici pripada. Za ovaj raniji period, gde počinjemo, još uvek smo u tom delu gde se koristi samo kamen, najviše, pogledajte, nema ni piktografskog, ni hieroglifa, ima isključivo oblika, što nas ponovo vezuje sa Egiptom, samo su znakovi i na osnovu znakova se prepoznavalo ko kojoj porodici pripada. Sa desne strane, zašto su životinje, samo još jedno od obrazloženja da su oni isključivo životinje žrtvovali bogovima, nikada ljude. Idemo da pogledamo ovako da vas sada. Da, već dolazimo do neke 1800. godine pre nove ere. Prilaz počinje da se koristi zlato, što je jako zanimljivo. Bilo šta od dragog kamenja što je nađeno, sve je iskorišćeno za šnale, rajfove, narukvice, prstenje, ogrlice, na nadlakticama narukvice i ostale priveske na samim ogrlicama. Koristili su isključivo zlato i drago kamenje koje su nalazili u tim brdima i u reci Keratos koja je, jer rekli smo, tekla pored Knosusa u samom početku palate. Počevši polako od bronze, ono što možemo da vidimo jeste da je, što smo rekli, oruđe i oružje i alati su bili svi od kamena, pa su ih prestali dok ne budu oštri, sad su polako počeli